Mi smo porodica Stojanović. Ovo je naša kuća u kojoj uvek odjekuje smeh, pesma i igra. Svako ko jednom pređe prag ove kuće, ko zakorači u naše veliko dvorište, ozareno suncem i radošću, nikada više neće zatvoriti ta vrata za sobom. Ovde uđemo mali, naivni i nevini, a odavde odlazimo veliki, mudri i iskusni. Baš tu naučimo prve korake, pesme i igre. Naučimo šta je to drugarstvo, ljubav, zajedništvo, lepota, sreća i poštovanje. Zašto je važna prošlost i čemu nas ona uči? Kako da spremni dočekamo danas i pripremimo se za izazove koje donosi sutra? Ovde smo naučili da putujemo kroz vreme, da volimo ljude, da poštujemo naše različitosti i negujemo svoje sličnosti. Dato nam od predaka u nasleđe, da čuvamo i baštinimo svoje običaje i tradicionalne vrednosti. Da čuvamo od zaborava za svoje potomke, kako bi znali ko su im bili preci, odakle su došli, kako su živeli. Da negujemo proverene istinske vrednosti, da čuvamo porodicu kao najvažniju takvu vrednost, od koje i iz koje sve dolazi i sve potiče, koja nas gradi i formira da budemo ljudi, da volimo, da poštujemo, da isijavamo sreću i radost oko sebe. Tako smo ovoj porodici Stojanović naučili da onaj ko nije hodao u opancima, kao da nikada nije ni hodao, da se za ime njenog naroda jednog zna donde, dokle se čuje njegova pesma i vije njegovo kolo. Uvek ste dobrodošli u našu kuću. Dođite. Bićete uvek rado viđeni gosti i dobro ugošćeni. Eto, takvi smo mi iz porodice Stojanović.
Poštovani gosti, dragi prijatelji, cenjeni ljubitelji folklora i narodne umetnosti, naši divni sugrađani, dobroveče. Dobro nam došli na tradicionalni godišnji koncert Kulturnog umetničkog društva dr. Mladen Stojanović iz Mladenova. I ovoga puta, kroz program koji ćemo vam prikazati zajedno sa našim gostima, pokušat ćemo da damo retrospektivu svega onoga što smo radili ove godine i uradili na planu očuvanja i negovanja naše tradicionalne kulturne baštine. Ovaj koncert ima za nas poseban značaj, imajući u vidu činjenicu da se po prvi put održava ovde, na ovom mestu, u našoj novoj, tek izgrađenoj sportskoj hali. Izražavamo tim povodom ogromnu zahvalnost Ministarstvu prosvete Republike Srbije, lokalnoj samoupravi opštine Bačka Palanka na čelu sa predsednikom Branislavom Šušnicom, kao i svim drugim pojedincima, institucijama koje su omogućile izgradnju ovog velelepnog zdanja u našem selu. Ono će biti od ogromnog značaja, kako za našu decu pre svega, ali i za sve građane našeg mesta, koji će ovde moći da organizuju kako sportske, tako i sve druge aktivnosti i događaje. Večerašnji koncert počeli smo kratkom pričom, u kojoj smo pokušali da vas upoznamo sa nama, da ukratko kažemo šta radimo, čime se bavimo i sa kojim ciljem to činimo. Dve uvodne numere, Oj Srbijo, Ajna Rogalj Momče, otpevali su svi naši članovi zajedno. Tako i dolikuje. Bačke igre izveli su članovi dečijeg folklornog ansambla, a zatim i naš veteranski sastav. Ovaj koncert nazvali smo S porodicom kroz vekove. Neslučajno. Time smo želeli istaći da je porodica kao osnovna ćelija života, ono što je za nas najvažnije. Iz nje krećemo u život, iz nje ponesemo u život ono što su nas naučili naši najbliži. A učili su nas da volimo, poštujemo, čuvamo, brinemo o svojoj tradiciji, poreklu i običajima. Jer samo onaj koji poznaje svoju prošlost ume da ceni i voli ljude i spremno korača u budućnost.
Ja ću tebi otvoriti, tata će mi dozvoliti. Ja ću tebi otvoriti, tata će mi dozvoliti. Die!
čujemo, odavno se mi počuli mi.